Što se tiče grada Sremska Mitrovica, dela poljoprivrede, uprave za poljoprivredu, agencije za ruralni razvoj, kao što ste imali priliku da čujete sada na Skupštini, usvojen je program mera podrške politici poljoprivrede, razvoja poljoprivrede i ruralnog razvoja na našoj teritoriji. Taj naš program je potpuno usklađen sa budžetom za 2021. godinu, tako da sve one stvari koje smo planirali budžetom nalaze se i u ovom programu, potpuno je usklađen sa zakonom o podsticajima u poljoprivredi i kao takav program je dobio saglasnost Ministarstva poljoprivrede. Ono što nama predstoji da krenemo sad u realizaciju istog programa i ono što sam rekao, a što je vidljivo i na našem budžetu i u ovom programu, to su sve mere koje smo mi već radili prethodnih godina. Dakle, nismo ništa novo uvodili. Jedina razlika je, kao što sam rekao i u prethodnom izlaganju na Skupštini, tada završavamo jednu komasaciju, ostala je još nekih 26 miliona radova u Šašincima i finansijski. Radenković smo potpuno završili i tu su se negde stvorili uslovi da krenemo sa uređenjem, daljim uređenjem naše teritorije. Kroz neki razgovor u prethodnom periodu sa našim poljoprivrednim proizvođačima došli smo do toga da bi to mogla biti katastarska opština Divoš, to su sve ove tačke koje su sad sledile. Mi smo sve radnje sproveli i u smislu programa i u smislu usvajanja svih tih odluka i programa komasacije, tako da ove godine ćemo biti spremni da pokrenemo tu aktivnost i pripreme radnje da obavimo, a sve veće aktivnosti će biti planirane 2022. i 2023. godine. To je ono čime ćemo se mi baviti i u upravi za poljoprivredu i u Agenciji za ruralni razvoj.